Stigli smo u Đevđeliju, ja kažem Gevgeliju, tako volim. I ovde je smeštaj koji smo uzeli samo za prenoćište, 11 je noću, a samo sam ovo morala da pokažem. Znači, ovo je šteta da ne vidite ovde ovako jedan krevet za dete, pa je ovde ovako jedan bračni, ovde je još jedan, ormar, pa onda ovde ima TV, kupatilo, prelepo, ali hit je ovo ovde što ću sada vam pokažem. Hit je terasa, ogromna znači terasa, sa kuhinjom napolju. E, tu sam se oduševila. Znači... Znači, oduševila sam se. Pa idi kod Mile. Gde je bazen? I bazenčić. Prelepo je. Znači, oduševljena sam. I veliki frižider. I dobar dan svima iz Paralije. Nađo smo jedva beach bar gde ima mesta i gde ne moramo da platimo posebno samo ležaljke, nego samo konzumaciju, i to smo bukvalno pregovarali kao da smo na pijaci. Šta ćemo da uzmemo za koliko para i koliko pića. Ja sam mu rekla da ovog leta sam bila na Sitoniji i da u većini mesta ide besplatno ležaljke plus konzumacija, i da sam jako iznenađena da mesto poput Paralije, koje ima ovakvo more, znate svi kolika je trava i kako se podiže pesak i koliko je to mutna voda, posle ću snimiti i nemojte da me pitate šta ću ja u Paraliji. Posao je posao, znači idemo da snimimo sva mesta i da vidimo šta je to toliko lepo u Paraliji. A naravno ovo nam je treći dan, rešavali smo i probleme sa smeštajem, ali o tome ćemo možda na kraju videa, ovo neće interesovati sve. Tako, pozdrav za sad. Evo nas, dobili smo voćnu salatu, prilično je oskudna u odnosu na ono što smo jeli na Sitoniji i reče mi čovjek da je 8 eura, a mislim da je piće oko 4, posle ćemo da vidimo, a beach bar se zove? Veranta. Thought I'd fly over my own state. Something about those city lights were calling out my name. Now mama, don't you cry. You know there'll come a day where I come visit you at home. And if I never stay, the same old now welcome sound, the population getting by, crossing that county line. On the side of that homegrown two-lane paradise, watching that midnight sky. Paralija, prvi gyros koji je po ceni od 4,5 eura, a sok je 2,5, tako. A restoran je Ilias Food. Vrati smo na jedno mesto, 7 evra gyros. I izašli, naravno. Isprobavanje. Dođo smo mi iz krš apartmana Grand Milene u drugi apartman koji je inače dupleks i koji nam je žena dala po znatno nižoj ceni od prosečne za jul, zato što smo objasnili situaciju u kojoj smo se našli. I sada ću kratko da vas provedem kroz apartman, samo da vidite o čemu se tu radi. Mi smo već stavili stvari, ali dobro, zanemarite stvari. Znači, jedna spavaća soba koja se bukvalno iz kreveta možete da vidite more. Terasa je spojena sa onom drugom spavaćom sobom. Plaža je odmah tamo.
Ako krenemo od hodnika, znači odmah sa desne strane je ta spavaća soba gde će mijati Nikolina, pravo je kupatilo, desno je druga spavaća soba gde ćemo Mile i ja da se baškarimo i takođe pogled. Stavila sam ovde suncobran, bilo je sunce, ali u suštini pogled je fenomenalan i terasa ide skroz levo, okolo. Neću sada da izlazim nepotrebno, veliki TV. I sad ćemo da dođemo do kuhinjice. Znači krevet je veliki. Ovo su dva dušeka od po 90 cm. Znači ukupno 180 širine u odnosu na ono što smo mi imali 120, ovo je krevet. Kupatilo ništa luksuzno, skromno, ali ima sve što treba, stvarno nam nije potreban luksuz. Kuhinjica takođe skromnija, ali opet ima sve što treba i to je ono što smo tražili. Mir, tišinu, a ne da nam lupaju u 1 noću, u pola 2 noću. Znači lift je bio do spavaće sobe, bukvalno kako ko dođe, prođe. To je vila, znači Grand Milena preko Helena Travel, ja vas molim da je zaobiđete, niko iz nje nije izašao zadovoljan. Eto zato vam kažem da ne vredi, ni da vam daju za džabe, iskreno. Nama neće vratiti novac, meni su pojedina stvari ostale tamo, polako ćemo da se selimo, ali poenta priče je, neće oni meni da vrate novac, niti bilo kome ko nije bio zadovoljan, ali ja ne mogu da priuštim sebi luksuzne spavanja, ni sebi ni deci, da se guramo, nisam u tom fazonu, znači kakav god da je apartman, da nek budu iskršene stvari, samo da možemo da spavamo, ja bih bila zadovoljna. Ali ovako, sada ćemo tek da počnemo odmor 4. dana letovanja. Eto, čujemo se kasnije. Evo ga noćni pogled s terase. Gledamo na Luna Park i gledamo na ovu izvrnutu kućicu. Iskreno, evo ga i vozić ide. Baš je sad našao da prođe. Kako je znao. I ja ne znam šta predstavlja stvarno ova izvrnuta kućica i da li stvarno tu stoji nameštaj izvrnut, nemam pojma. Nećemo da plaćamo ulaz da vidimo, samo smo primetili ljudi dođu, uđu, prođu, bukvalno ne zadrže se ni minut, izađu, slikaju se i idu. Eto, da ima tu nešto interesantno, valjda bi malo duže gledali. Nalazimo se ispred Aloha Beach bara, to je Tre Paralije i došli smo da proverimo cene i iznenadili smo se da je set ležaljki, ovih debelih lepih ležaljki 10 evra i da nema limit konzumacije i voda je prilično čistija i bistrija nego u Paraliji. Evo ga. Ima tu i tamo neka travkica, ali ni približno koliko ima u Paraliji. Znači, i naravno snimit ću vam posle bar kako izgleda sa bazenom. Prilično je lepo i prilično ima mesta, nema gužve. Baš mi se sviđa. Sad ćemo ovde svakog dana. Ima još jedan beach bar tamo na levoj strani, isto sa bazenom, ali ovaj nam je bliži i lepši i super je. Evo, stiglo je piće, frape, naravno dobijete vodu uz frape, ne daju svugde vodu, iced tea, hvala Bogu, dobiješ u limenci, ne u onoj plastičnoj čaši i dobiješ led uz to, pa sipaš. I naravno cena pića je 5 evra, što je najjeftinije, evo, bilo kom beach baru gde sam bila u Grčkoj ove godine, ovo je najjeftinija cena pića. I stvarno je prelep bar, okruženje, ljubazni su, mi smo zaboravili da ponesemo pare, ponela sam nekih, pa malo manje od 20 evra što sam se vratila iz marketa i sve mi je ostalo u apartmanu. I ja dolazim i vidim nema para,
i bukvalno nam je falilo nekih 60-70 centi za 20 evra za ležaljke za piće i kaže čovjek ok. Tako da takve ljude cenim i poštujem. A sutra ćemo da mu ostavimo 3 puta više, ali pametan čovjek. Evo, klub sendvič. Nikad manji. Mnogo je mali, stvarno. Nikad manji sendvič nismo jeli, ali vidjet ćemo kakav je. Mali klub sendvič u odnosu na ono što smo mi navikli i onda smo bukvalno se zasladili klub sendvičem i uzeli smo po jednu krofnu, znači 3 krofne sa pudingom, sa čokoladom, sa nutelom ili nutelom i krofna je 3 eura. Inače... Do you hear that? My sanity about to break while everyone I know's out. On a trip, on a boat, on a lake. I'm tired of feeling all FOMO, babe. I don't even care if we stay home. Put our to-do list on ice. Crank the AC to 79 and make a little island right here. And there ain't a palm tree in sight, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a fifth of Patron and a blender, baby. Slipping on a swimsuit is overrated. You don't need a beach to get a half naked. Life's too short, let's not waste it. Cause paradise is wherever we make it. Paradise is wherever we make it. Till the sun's up Monday, we'll tell our phones, do not disturb. I got my straw hat, babe. And you can finally pull the tags on your Tommy Bahama shirt. Blue crush up on the 85-inch sound machine. When we wanna hear the ocean, I think everything we need is right here. And there ain't a palm tree in sight, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a fifth of Patron and a blender. Στην απάνω γειτονίτσα, στην απάνω γειτονίτσα. Μ' αγαπάνε δυο κορίτσα, στην απάνω γειτονίτσα. Εγώ πονάω γυάλι, εγώ πονάω γυάλι, εγώ πονάω στα κλωγιάλι. Εγώ πονάω γυάλι, εγώ πονάω γυάλι, εγώ πονάω στα κλωγιάλι. Φυλακό μετάλλιο ξύλο, φυλακό μετάλλιο ξύλο. Πού θα βρω, για να σου στείλω, φυλακό μετάλλιο ξύλο. Φυλακτό να τη φυλάει, φυλακτό να τη φυλάει, για στην πέρα να πάει. Φυλακτό
Jesmi me atamai. Στην απάνω γειτονίτσα, στην απάνω γειτονίτσα. Μ' αγαπάνε δυο κορίτσα, στην απάνω γειτονίτσα. Ajgo, polao jali. Konačno da naiđemo na deo Paralije gde može da se diše. Onaj beach bar danas što smo bili je u tom delu i tu može da se šeta, da se ne sudaramo i onako malo mi je lepši taj deo nego da gazim ljudima noge i da ne možeš da prođeš. Evo kolika pizza za 15 evra. I litar Coca-Cola. I litar Coca-Cola. Kad voda sta glojali. Ajgo polao jali, kad voda sta glojali. Κυλατό μετάλλιο ξύλο, κυλατό μετάλλιο ξύλο. Πού θα βρω, τη φωλιά σου στείλω, κυλατό μετάλλιο ξύλο. Κυλατό να τη ζηλάει, κυλατό να τη ζηλάει, κι ας μην με πάει. Κυλατό να τη ζηλάει, κυλατό να τη ζηλάει, κι ας μην με πάει. Stigli smo na plažu u Korinosu i mogu vam reći ništa specijalno. Ista stvar kao i kod Aloha Beach bara. Plićak, sitan pesak, ima da se šeta do dubine i ovde ima trave kao i celoj Olimskoj regiji. Ovaj ovde beach bar iznajmljuje ležaljke za 10 evra, ali ne smeš ništa da piješ tvoje, a ne znam da li imaju piće, jer je samo su ležaljke. Tako da smo mi odlučili da se luksuziramo ispod sopstvenih suncobrana. Zato što volim da grickam, da pijem nešto, da jedem krofne i da uživamo. Evo, jedemo Lay's chips, imamo portokali, popili smo onu Nescafu, poneli smo ove grickalice i sve imamo. I evo malo da snimim i ovako plažu u Korinosu. Evo je ta čuvena trava. Gde god da ste na Olimskoj regiji mora da ima, ali zato je plićak. Mnogo ima da se pešači i to je stvarno raj za decu i mnogo je topla voda. Baš je onako, ima spasilac, ovde je neki dečji kamp iza, tamo ima jedan hotel. Evo kako sve to izgleda. Ujutro je stvarno malo bistrije i čistija dok ne dođu kupači i posle je prilično mutno, ali je topla voda, deca uživaju, pesak sitan i mi smo zadovoljni. Bili smo na mnogo boljim mestima, ali ovo nam je baš onako lepo.
ovdje svake večeri jedemo gyros i tu je prepuno uveče i cena je 4,5 evra za gyros pitu, plus uvek imaju neke ovako akcije. Hajde da razbijemo predrasude o Paraliji, Olympic Beachu i celoj oblasti pijenja. Uvek će da ima trave, uvek će da bude voda ne kao da je Tirkizna na Sitoniji, nego kao da se kupam na Dunavu. Postoje posebna neka mesta gde je malo bistrija voda. Trenutno prolazim kroz dublji deo i tamo me očekuje plićak, pa ću to da vam snimim. Ovo je plaža odmah desno od Paralije, mislim jeste to još uvijek Paralija, ali desno od one luke prema Olympic Beachu. I tu je znatno čistija voda i manje trave, ali daleko je to od onoga što ja zovem bistrom vodom. Svejedno, voda je topla, deluje čisto. Travu ne smatram za prljavo i evo tako izgleda. Znači providna je, nije to loše uopšte, deluje bistro, toplo. Ali kad uzmemo u obzir one plaže na Sitoniji, na Halkidikiju, Kasandri i nekim drugim mestima gdje sam bila, ovo je dosta mutnija voda. I onda se postavlja pitanje što ljudi toliko vole ovo mesto. Znate vi koliko je sve povoljnije ovdje, koliko je jeftinije. Počev od smeštaja preko hrane, gyros na primjer je 4,5 evra, ja sam ovamo od Flugite prema Sitoniji sve 5,5, 6 pa i više piće u beach baru na primjer kreće od 4 evra gdje to nemate ovamo da nađete. Cena ležaljki u sred sezone u julu kreće od 5 evra po ležaljci, odnosno 10 po setu, to je najniža cena, a Sitonija već to je diskutabilno, to je svako mesto priča za sebe. U junu su uglavnom besplatne, kao što je na primjer slučaj i sa Mudanijom i sa Flugitom, tamo je besplatno, a posle u julu u Mudaniji, posebno onaj Anasa Beach Bar gdje smo mi bili, gdje je bio odličan, tu se na primjer sad plaća. I onda nije čudno što je ovaj deo Olimpske regije prepun, ali da ćemo ovdje ovog leta naći bistru vodu kao na Sitoniji, teško. Ali se uopšte nismo pokajali jer stvarno uživamo u gyrosima, u noćnim izlascima i u svemu ostalom. Čak i u plivanju, nećete verovati, lepo nam je. Stigo smo u Olympic Beach. Ovo je mesto gdje smo letovali Mijat i ja sami kad je bio mali, imao je 3,5 godine. Znači pre tačno 20 godina smo mi letovali i evo setila sam se i ovog apartmana gdje smo bili, a i jako mi je lepo da evociram uspomene malo na ovo mesto. Sad ćemo da prođemo malo kroz šetalište. To je jako malo mesto i tu u suštini kažu da je nešto kao bistrija, čistija voda nego u Paraliji. Pa možda i proverimo, ali iskreno to je sve slično. Nije to toliko sad nešto čistije, sećam se da i tu ima trave.
I evo, kao što rekao, i ovdje ima trave, to je ista ta obala, ista regija, nemoguće je da sad ovamo ima, a tamo nema, jest. I uvek su popodne talasi, koliko smo mi znači bili, tu su uvek talasi. Mislim i na Paraliju i na Olympic Beach. U odnosu na Paraliju, Olympic Beach je dosta prazan i jako je pun ljudi ovako na šetalištu. U odnosu na Paraliju ne može se poredi. Evo ga parkić gdje smo provodili vreme dosta, dok je moj bio mali i još uvijek je kupljeno dece. I sada ova ulica pored onog šetališta, pored mora, je paralelno i to vam je ceo Olympic Beach, znači sve ostalo su apartmani. Jako onako šarmantno mestašce, ne znam, svakako sam neke recenzije čitala po grupama na Fejsu, da je to očajno mesto je jako šarmantno, slatko i svako bira ono što voli. Evo stanica za vozić koji stalno tranzitira Olympic Beach, Paralija. Evo ima poslastičarnica, restorančića, koliko hoćete. Izgradilo se tu, dosta se promenilo od kad sam ja bila, iskreno, baš je onako živnulo, nije to gradić, živnulo je mestašce i mnogo mi se sviđa. Ima zelenila, ima veliki park u Paraliji i onako se udaraš bukvalno ko da si na vašaru. Rešili smo malo da promenimo firmu što se hrane tiče i sad ćemo da isprobamo gyrosi souvlaki with bacon sa slaninicom. Kako se zove ovo? Evo ovdje. Znači, crveni stolovi, evo ga. Tu je. Nema naziv, a vi tražite po stolovima. Kod praline, kod omilost diskoteki, eto. Da probamo kakav je ovaj souvlaki, da ga snimamo prvo kako izgleda. Da ti ispadne pomfrit. Neće ništa da ispadne, da vidimo kak je. Veći njen gyros nego moj souvlaki. Da ga probamo. Čovjek malo da mi ne pobegne. Da ga stegnem koje će neko da mi otme. A?
Vidi ona. Ovo to nije. O, dobro. Pa, ajde ja za vrlo. Gyros jeste veliki, pun je mesa, ali meso je onako slano i nije isto kao u onom Ilias Food, tamo je mnogo lepše, iako je manji, ukusnije i nije toliko slan da sam morala da pijem puno soka uz to. I morao je Mijat da pojede, da se žrtvuje. Da. Inače, usluga je lošija nego u Ilias Food. A šta kažeš ti, Mijate, kako? Kao da sam slamu pojeo kad sam pojeo ovaj gyros. Da. Ovaj gyros je kao slamu. Znači, u odnosu na suvlake ovdje nije ništa. Mi smo išli po principu ono kao ajde da sedemo tamo gdje je puno, međutim to nije pravilo. Znači, ovo mesto, ako idete ovdje, izbegavajte. Idite u Ilias Food. A ruku na srce ovdje ko dođe u Paraliju, dođe da jede, da šeta, da skita, da sedi po beach barovima, da upoznaje mlade ljude. Vidite šta je tu. I da, svi gledaju kameru, neke devojke kad ih pustili iz bazena. I to vam je Paralija. Nije voda nigde, koliko sam ja videla, nije bistra, ne mogu da kažem čista, svi kažu čista, u stvari pesak se muti, ali to je to. To vam je, brate, Paralija. Ovo je najgori smeštaj u kome smo ikada boravili, a nalazi se u Paraliji. Inače, letujemo više od 30 godina, svake godine nekad i po 2 puta. Pa evo da vidite i zašto. Nije problem što je kuhinja mala, nije znači to bitno, ok, ima sve što treba. Ali problem su ovi kreveti. Ovaj krevet koji ovdje vidite je prodat za dvoje. Znači ovo je 4-krevetni studio, a širina ovog kreveta je 120 cm. Možda čak i manje. Znači ovdje treba da spavaju 2 odrasle osobe. Mi smo proveli ovdje 1 noć i odmah sam sutra dan uputila žalbu, znači katastrofa, agenciji Helena Travel. Šta još ne valja? Bukvalno ne možete da izađete ovdje. Vidite ovo koliko je. Znači moram jedva 2 noge provučem i iskršeno je ovo potpuno. Znači ovo ne da ne klizi, nego je potpuno iskršeno. Terasa ok, manje više. Opet kažem, to nije bitno. Najveći problem su ovi škripeći kreveti. Evo ovako. Vidite vi ovo. Samo ruku sam stavila. A ovo je sad kad bi neko legao ovdje. Znači, čovek ne može da se okrene. I ovdje opet treba da spavaju 2. Eto, zapamtite ovaj smeštaj, bit će vam od koristi, ja volim da pohvalim kad ima šta se pohvali, ali ovo nije za pohvalu. Smeštaj se zove Grand Milena i nalazi se u Paraliji. Soba 201, da znate, nisu svi isti. Dobili smo zamensku sobu, širi su kreveti za 10 cm, ne škripe toliko, ali ova soba, kome padne, Bog mu je na pomoći. Eto, toliko od mene.